Hvala mnogo. Predsednik Vučić je u Vladičinom Hanu obišao obnovljeni deo predškolske ustanove Pčelica i poručio da će država pomoći toj predškolskoj ustanovi da završi rekonstrukciju i izgradnju novog objekta, koji bi trebalo da bude gotov za 3 do 4 meseca. Predsednik je poručio da će svi zaposleni u predškolskim ustanovama imati sve veća primanja i da država želi da im omogući još bolji životni standard. Vučić je u Vladičinom Hanu obišao i porodičnu fabriku DN Company, koja se bavi proizvodnjom furnira i nameštaja za kancelarije, vrtiće i škole. Veći deo, čak 85% proizvodnje, namenjen je izvozu. Firma ima 130 zaposlenih i posluje bez subvencija države. Vučić je obišao i fabriku nameštaja za ugostiteljske objekte GN Commerce Engineering i poručio žiteljima Vladičinog Hana da država planira da otvori nove fabrike u tom gradu, a posla će biti za sve građane. Predsednik Srbije u Surdulici je posetio dom za penzionere i stara lica, koji je u prethodne 3 godine za renoviranje dobio 30 miliona dinara, dok je samo za obnovu dvorišnog prostora vlada Srbije dala 17 miliona dinara. Poručio je da je briga o starijima jedan od prioriteta politike koju vlada sprovodi, jer smo zemlju uspjeli da izvučemo iz ponora i bankrotstva upravo zahvaljujući njima, njihovom strpljenju i trpeljivosti, te obaveza da im to vratimo. Za nas je važno da pokažemo brigu prema starim ljudima, jer i ono što smo uspjeli, što ste vi pravilno rekli, iako bi nekima, neki bi se na to nasmijali, i kad smo uspjeli zemlju da izvučemo iz ambisa i ponora, dakle, iz bankrotstva, uspjeli smo pre svega zahvaljujući starim ljudima, njihovom strpljenju, trpeljivosti i ogromnoj energiji. I naše obaveze da to vratimo. A ovaj prostor ovdje je toliko lep i srećan sam što smo posle bombardovanja uspjeli da obnovimo i sanatorijum i ceo ovaj deo. Dakle, ono što me brine, to je što mi je, su mi lekari ovamo rekli da imamo povećan broj prijavljenih slučajeva karcinoma i da je to sasvim sigurno povezano sa bombardovanjem. Da, ali to je već posao za Dana, to je posao za Dana Grujičić iz Vasila, ja nisam dovoljno stručan, ali ono što možemo da uradimo za starije ljude, to možemo da uradimo, moramo da uradimo, i važno je da ovdje u Surdulici, na jugu Srbije, to sve možemo da napravimo. I srećan sam kako napreduje Han, Vladičin, važno bi bilo da u Surdulici još imamo dobrih i važnih ulaganja i da se ljudi osjećaju sigurno. Izgubili smo mnogo stanovništva. Surdulica danas ima oko 18.000 ljudi. Da. Teško da ima više. I važno je da ljudi ostanu ovdje da žive. Predsednik Vučić nije krio oduševljenje zbog polaganja kamena temeljca za izgradnju prvih 186 stanova za pripadnike službi bezbednosti u Vranju. Poručio je da je izgradnja stanova simbol bolje i sigurnije budućnosti za ljude na jugu Srbije. To je jasan pokazatelj, kaže Vučić, da će osim dobre infrastrukture, brojnih dosadašnjih investicija i onih koje će doći u toku ove godine, stanovnici Pčinskog okruga imati mnogo bolji standard i, što je najvažnije, neće odlaziti iz svojih gradova. I drago mi je da ovde vidim naše ljude iz vojske, policije, bezbednosne agencije. Drago mi je zato što će oni svoju budućnost vezati za jug Srbije, vezati za Vranje, i što ćemo ovde biti sigurniji i što ćemo znati i ko nas čuva i ko pomaže građanima da se osjećaju sigurno i bezbedno. Ovde u prvoj fazi podižemo 186 stanova. U drugoj fazi još 198 stanova, a ukupno na nivou cele Srbije, u onome što smo za sada dogovorili i obezbedili novac, 8022 stana. To je život za više od 8000 porodica. Vučić kaže da će stanovi u Vranju biti najjeftiniji, 400 evra po kvadratu, a rok otplate je 30 godina. Dodaje da investitori tvrde da će svi radovi biti završeni u rekordnom roku. Vučić kaže da Srbija ide napred i da ne želi više da živi u prošlosti, u kojoj su fabrike bile zatvarane, a cela zemlja se našla na rubu egzistencije. Ističe da sve što se sada gradi ima jedan cilj, a to je bolji standard svih građana. Srbija je krenula
uspravna, ponosna, baš tamo gde je i mesto, u budućnost koju pre svega sama gradi, u vreme u kojem će se i u Vranju, i u Hanu, i u Surdulici, ali i u Nišu, i Leskovcu, i Mitrovici, i Kraljevu, i Kragujevcu, u svakom drugom mestu videti i živeti život dostojan življenja. I sve što radimo, sve što smo do sada uradili, posvećeno je tom životu. Onom kojem nisu potrebne velike reči, koji ne trpi više da ga bilo ko laže, onom koji neće obećanja ni prazne priče, nego hoće da neko za njega radi, da mu bude podrška, da ga čuva i da mu obezbeđuje budućnost. Obilazeći vinariju Aleksić u Vranju, Vučić je poručio da vinska industrija u Srbiji sve više napreduje i da su vinske kompanije važne za privredni razvoj naše zemlje. Predsednik Srbije u trgovištu u selu Radovnica obišao je Simpovu fabriku dečjih krevetića, koja je ponovo počela da radi u junu prošle godine posle 2,5-godišnje pauze. Vučić je tokom posete fabrici u Radovnici ručao sa radnicima u menzi i poručio im da će država nastaviti da ulaže i da pomaže kako bi oni ostali tamo gde su i rođeni. Vučić je obišao i rekonstruisanu zgradu srednje stručne škole Milutin Bojić u Trgovištu. On je okupljenim meštanima poručio da se planiraju nove značajne investicije u toj opštini, između ostalog i izgradnja više od 50 km autoputa i obnova škola i vrtića. Nije jedino mesto da vam kažem koje sam prvi put obišao, tako da to je zanimljivo. Samo nekoliko reći. Dame i gospodo, dragi prijatelji, obišli smo pogon za izradu dečjih krevetića u Radovencu i gledat ćemo da ne samo održimo, već da povećamo proizvodnju. Gledat ćemo da još jedan pogon dovedemo za oko 300 ljudi u Trgovište, da bi nam deca ostajala i opstajala. Dogovorili smo se da pronađemo način zbog posebnog značaja Trgovišta, zbog 54 km granice prema Severnoj Makedoniji, zbog toga što malo ljudi nam je ovde ostajalo, da nađemo poseban način, ako treba i da promenimo zakon, da bismo mogli subvencijama da pomognemo da imate nešto veće plate, nešto veća primanja, da budete, da budete podstaknuti, da ostanete na svojim ognjištima. I to ćemo da uradimo najskorije vreme. Do kraja oktobra imat ćete kao pistu put između autoputa Trgovišta, tih 36 km i još 17 km gore, dakle prema Bosilegradu. Predsednik Vučić posetio je i osnovnu školu Vuk Stefanović Karadžić u Levosoju u opštini Bujanovac, u kojoj je prvi put izgrađena fiskulturna sala. Školu pohađa 100 učenika, do sada nisu imali salu za fizičko. Projekat izgradnje sale vreden je 385.000 evra, izgradnja je počela 2017. godine, a kada uskoro stigne potrebna oprema, moći će i da se koristi.